Brandon. I got broads in Atlanta, just to lean in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family. Koju školu idete, bre? Ja u medicinsku. Mi smo turistički tehničari, bre. Turistički tehničari. Redko se ovo nađe koji ide u medicinu. Joj, pa što je ovako što radite, kako ste, bre? Da. Kako evo, malo se skrdamo. Kako se zovete? Učimo. Kako se zovete? Ja sam Tamara, ona je Anastasija. O, Dragana. Igor, Mark, Dragana. Zašto? Ona je najgluplja osoba na svijetu. Što? Ne. Ne, ali kao da smo sestre. O što ova će tebi da jeve? Pa gledaj, mi smo rođene kao drugarice, zato što nas nijedna majka ne bi mogla pobodeti. Tako da... Aha, ovo je pina najbolji. Ovo je prostitutka. Sisa i tako je. Prostitutka, brate, daj je zon. Nosi bolje, brate, nego... Nosim i ove. On, brate, kad je bio mali, znaš, u kuhinji, brate, njemu, ono zato pokazuje samo jednu licu, njemu, brate, vruća voda pala na licu, tu bi sve mu šurila, brate. Šta mu radila? Pa šurila ga voda. Šurila me voda. Da, i onda, znaš, onda da, ono, brate. Želiš da vidiš moju nogu? Ne, ne želiš da vidiš njemu nogu. Šta si ti radila, brate? Od čega ti je? Pa, pala sam s bicikle. Šta da ste? Odakle ste? Iz Miša. Idemo u Novi Sad, bre! Novi Sad, a? A šta ima u Novom Sadu? Šta ima u Nišu? Šta ima u Novom Sadu? Ima samo Mišove, Pacove, šta hoće? Šta ima, bre? Mišovi i Pacovi. Smej se, smej se. A ovako, odakle ste? Mislim, iz Niša ste, a? Ne, iz Novi Sada. Pa sad ti resto. Kako šta ti kao da znaš, a? Šta ti misliš, ja možda sam iz Australije? Šta pa čekaj, šta nosiš taj crni pojas u... Oko vrata. Koji pojas? Ovo, ne, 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 to ogrlic, ova. Ovo, ovako što drži me. To ti je kurvinska ogrlic. Ti si kurva. To je džoki. Ti si kurva. Ja se zovam Karolina. A ona? Isto. Ne, ona se zove Milica. On se zove Zelenka, ja se zovem Navučenko. Šta? Ona se zove Milica. Milica se zove. Koliko godina imate? Koje ste godište? Oh, fuck. Ja imam 16. Brate, vi ste maloletni, ajde idite dalje, molim vas. A ona? A sad ne ti tražiš, a tražiš tu neku pičku pa nema pičku. Neki Novi Sad isti. Da, ali one su baš, baš nekako bile na furan. Da, brate, bile su opaljene. No. Mislim, kao da ih mama bije smokriče rapala i... Nego kako se zove? A ja kao da izgledam kao da me mama bije s mokrom čarapom. E, nego ti izgledaš na devojku koja jede kokice trenutno. Da, ona popcorn, brate, otko znam kako izgledaš, brate, samo ti si vidi vajda usta. Da, smo. I od, brate, ništa više. Pokaži celu facu. Stidim. Čega se stidiš, brate? I ja se stidim, je. Lidija. Kako se zoveš? Lidija. Lidija. O, Lido, Lidio, Lidija. Pa Lidija, odakle si da laže, znači lažeš, brate. Ja sam 2006. Sve da mi nije tebe. Koja je sam? Ja mislim da si ti 2001. Ili drugo. Prvo. Moje godište, brate. Dobro, ajde, 400 eur. 400 eur. Manje, brate. I ovo kako se zove. Je, imaš Twitter, da ne bude odmah imaš Instagram da te pitam, ne, pošto znam da imaš, ali imaš Twitter. Imam neki profil od 300 godina, ne ulazim tu, tako da, kao da nemam. Znaš kako ti kažem, ono... On je malo mentalno zastao. Da, brate, poremećen, ono... Imam dosta tih, tako, tikova i tako te sranje, razumiješ? Tako da, da. Da, bar taj tik imam, brate. Koji? Pa taj da si pogazao. Koji tik? Pa taj s jezikom, si nešto vrčeš kod imam epilepsiju, evo. Ima ovaj tiko, je. I ovo, šta sam još teo da te pitam, pa... Rekla, rešila te, brate, skinite cviđe, molim te. Ja, bravo. I kako se zoveš na Facebooku?
Jel bi me to nextovao? Pa, ono, brate. Ne znam, bi je nextovao da ti rekla to iskreno. Ne znam. Mislim, ne bi te nextovao, ali brate, otero bi te pičku materiju 100%. Ne bi, ne. Sama bi te nextovala. Ne, nisam ja taj tip, ali... To je, ti si glavna bata, voliš svaku veću, ne smiješ da ga bat. Znaš? Odakle si? Vidi ga. Ćao, brate. Ćao. Ljudi da ga vrtite, da ga vrtite, da ga vrtite, da ga vrtite, da ga Puši travu, si nekako cigare. Da? Šta pušiš, koje cigare? Šta si rekao? Vi? Majke ti. Majke ti, pa vi ste njegovo godište, brate. Duše ti tvoje, brate. Dakle, ste vi malo tajno. Kolina Požarevac. Kolina Požarevac. Mili. Vodim Mili. Jeste čuli za Kučevo? Jeste 100%. Jes? Da. Si čula za Kučevo, brate? Jeste. E, mi smo odatak. Ko je... Kako se zove? Kristina Milica. Kristina Milica. Ja, mi vas znamo. Čekaj, pazi, a znate vi nas čak? Da li znamo mi vas? Da li vi znate nas, da? Da li vi znate nas? Znamo, a vi nas? Mi vas znamo, brate. Pa čekaj, ova plava je Kristina, ta ova crna Milica. Da. Obrno. Pa čekaj. Pa ne, ozme, mi smo youtuberi i trenutno snijemo klip, pa ono... Boš šim... A znaš da računaš? Šta? Ja znaš da računaš? Evo, brad. Računaj da si moj. Pa tako sam i mislio. Neka, osme, ja znaš da računaš? Jo, brad. Upropastila si mi foru. Da, da, utje. Odakle si? Iz Kruševca. Jo, brad, mi smo iz okoline Požarevca. To ja skučam ako si čula. Kurčevo. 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 Ne, čekaj. Znaš gdje, slušaj. Jesi čula za Majdanpek? Šta za? Za Majdanpek. A, jesam. E, nismo odatle. Nismo odatle nego iz Kurčeva. Joj. Šta? Čula si nas sa vama. Anđela! Da. Anđela! Ko bre priča? Ona pričala sa mnom! Pa gde si bre? Ko ona pričala sa mnom? Pa ne, brate! Anđela, brate! Šta se daraš u majku? Ništa, ajde da vas ne smaramo, idemo mi dalje, cepamo, primenjujemo nove fore. Ajde, čao. Ani njega, brate. Moja. Ja sam slep, brate, a on nije. Jedi. Ne, ozbiljno, brate. Zvi. Ja sam slep, brate, on nije. Da, brate, sigurno. Ozbiljno. Ozbiljno? Ozbiljno. Zvi. Ozbiljno, brate, što bi se spredao, brate, s tim stvarima? Lijepo. Koliko vas ima tu, bre? Trojica. A, šta red? No i što gledam. A, pa dobro. No i šta, ajde, uživajte, bre.
Tražim te, jesu. Slučajno sam te skipao. Da, brate. A pazi, tražim te i ono, brate, malo pre ja ušao na YouTube da vidim kako se zoveš, zato što sam zaboravio, daš. I mi se setim ono kad si zvao, brate, kurve. Kurve. Zvaću opet, verovatno. Ovaj hoću da zove ja to, brate, ali ja neću to. Ja hoću i mi snijamo, dobro, imamo 360 suba. Ja hoću zovemo kurve, brate, on nema muda, brate. E, biga, ne može svako da te podrži u tom, brate. Imao sam ja negativni komentar. A realno, brate, ali ono, nama... A ne, nije meni problem, brate, ja ću da mu dam, nek snimam, brate, to, hoće, nek zove 50. Nemam glupo. Boli mi kurac, ali meni, brate, glupo to da zovem neko da ju kažem. Koliko mi je, koliko ti pušenje, tako ti gluposti, brate. To mi je glupo. A ne bi smio niko da kaže ko je ja, onako. Pa to da. Pa realno, gledao sam baš tvoj klip, ono, ekstra, pratite, svarite ja, čas, razumno. Hvala ti. Idem ja da te ožem neke devojke, sad je 9, pa da... E, pazi, da pravim show. Sad nema devojke, brate, sad u pola 10. Ima, znaš koliko, misliš kasno i... Ma kurve, gde samo. Ne, ima jedna mala, brate, ne mala, devojka. Ovako, brate, zvati ovako kokice, ovako. Ja! Pričali smo s njom, I šta kaže, koga ste pričali, šta kaže? Pa dosta, zove se, brate, Lidija. Vi šta se vata za... Pa vata za sve kurac. Ona se, brate, zove se Lidija iz da, Novog Sada, evo. Ili Kruševac, tako nešto. Kruševac, tako nešto. Novi Sad. Novi Sad, ja mislim. I, ajde, ako je sjednete, može ovako, pošto da me ne skipuje sada, nešto smo se posvađali. Ajde, ako je sjedneš, reci joj, sad te snimio jedan youtuber, Cojke, javi mu se na Instagram, Cojke. Ajde, molim te. Ajde, baš je, bre. Ajde, nađi je sad, molim te. Ajde, post, ajde. Ćao. Evo, brate, spremamo joint neki da malo nuštiš. O, malo flopn, malo ovo ono, a. Pa evo, gotovo. Kapa, brate, kad nema noći, ja da kako se pije. E, pa jedi. Kakav alkohol, bre, šta će ti to? Mi? Malo da polulim, bro. Koga si lud, brate? Vidimo tebe, ima ribice, tražiš da tamo i... Aj, brate, vidimo se. Treba ti debel. Ha? Debel. Da. Da, brate. Pazi. Čekaj, brate, stani, evo ti debel, sad ću da ti ga dam, čekaj. Gleć sad, brate. Da ti gura, tamo je. Dobijaš u bateriju, brate. Gleć sam. Jebala, te pušio. Evo ti ga, buraz! Evo ti ga! Evo ga! Pa tebe tražim, brate! Tebe tražim, ne. Znaš koliko te tražim? Znaš šta ti rekao Žile, brate, ali da se ne ljutiš sad. Ajde, kaži što ovo. Sreli smo ga juče i kaže nama, kaže mire se da mi pušio kunac. Žile! Majke, ej, ako mi ne veraš, idi na njegov live i pogledaj, brate, tamo, ne znam koji minut smo, na koliko smo do. Kada je rekao to, brate. Da. Mi smo ga našli i sad tražimo tebe, brate, bukvalno, evo, sedimo pola sata i tebe, drago. Da, sad je ovo nevezano za vas. Žile, jebaću ti mamice u pitu, ću ti jebano. Znači, svaki tvoj klip, svaki sam klip, brate, gledam, ono, nastavlji to, snimaš, ekstra si ovako i sve pohvale, majke mi, brate. Hvala, brate, hvala puno. Ove, brate, što si malo pre, ovo što si pitao za godine, ono, brate, da. Malo pre smo mi njih sreli, znaš. Da. I ono, kao, da pričao nešto bez veze, znaš, a oni nisu, no, ni za kurac. Mislim, ono. Ali, da se stvora mi. Kaže, kako bivšeg, znaš što su ti kako bivšeg. Pa, normalno, brate, ne ide se sigurno ovako za džabe, brate. Da, da. Ođi, brate, jer da će jebe sigurno. Da, brate. Ajde, mi smo, brate, Kučevo, okolina Požarevca. Da. Kučevo. A Kučevo, jeli? Da. A teko Požarevca, tako? Pa da, 50 km Požarevca. Da. A, pa dobro, lepo. Koje ste godište? Ja ti te imaš brate? Aha. On 2000, to ja 2001. A on 2000, to? Da. Brka. Da, ne vidim te brkove, brate. Brka.
Da reka, brate, vidi brko, brate. A šta si pustio pikove, brate? A brate, da me ne prepozna, hoće neki likom je bio, pa da me ne prepozna. Da, ukranja, brate. Ja sam Igor, on je Marko, brate. Da. Igor i Marko? Da, da. A kaži mi, koju školu dete, brate? Turistički tehničar. Da. On i ja, isti. Jedan i drugi. Da, ja sam četvrta, on je treća godina. Dobro, braću moja mila. Dobro, braću moja mila. Ništa. Ode Mire, daj, brate, da se vidimo. Vidimo se, Mire, ćao. Ćao, brate. Ćao, brate. Ćao, brate. Didn't even get to bronze.